Bok ljudi, Ćao. Evo hvala vam svima što nas pratite i podržavate u Fitness Family izazovu. Mi smo Vrnoga Family u narančastim dresovima i upravo je prošao drugi tjedan izazova. To su oni izazovi u vodi, tako da ćemo napraviti kratki osvrt kako je to bilo behind the scenes. I za sve koji ne znaju, prvi izazov je bio veslanje. To nije bilo naša jača strana, definitivno. Ono je bilo dosta loše. Šta smo pogriješili zapravo? Ja ne znam sam. Pa, to je možda samo zato što uopće nikad ne veslamo i to nije nekako naš, tako, uopće naša disciplina. I puno toga ima u veslanju, od kako sjedneš u čamac, ko je snažni, da li je jednako snaga lijevo i desno, znači to je nekako, to je puno toga što mi uopće nismo uzeli u obzir. Mi smo samo razmišljali kao, dobro, doći ćemo 200 metara do užadi i onda će se... Veslanje riješeno. Veslanje riješeno. Ja mislim, naravno, strategija od početka bila je loša, kako smo se posjeli u čamac, evo, naučili smo nešto jako vrijedno, tako da možete i vi naučiti. Naime, onaj koji je zadnji skroz u čamcu, najjače se osjeti njegov zaveslanje. Da, zato ovoga, da, valjde, Kormilar, zato. Mi smo to nekako previdjeli. Mi smo htjeli nikako štedjeti jer se trebao kasnije popesti na uže, pa kao da si ne potroši puno ruke. I onda je naša logika bila da on ode skroz naprijed, a Marin da bude iza. Trebalo biti to totalno obrnuto. Znači, Nik je trebao biti iza. Da smo Nik i ja zajedno sjesti iza, da dajemo jednaku snagu za svaki stranu. Ovo je raspored snaga bilo tako loš, znači Marin, ti kad god si zaveslao ono toliko jako i dobro si veslao, da imala sam osjećaj da sa druge strane je trebalo biti tri osobe, znači ono da u isto vrijeme za vatru kad i ti... Ja mislim da sam se odmorio, ja sam toliko jako veslao da to ispravim, ja sam mislio da kad dođem do užadi gore, ko će se popest gore, znači ja nema šanse. Meni je u trenutku bilo Marina full žao, jer sam ja već vidjela da vama to ne ide. U glavi sam se već s time pomirila nekako, rekla sam si okej, ovo je baš doslovno puši ona teška. Meni je u jednom trenutku bilo tako jako žao Marin. Ovi uz nas zabijali su se ono, udaraju me veslima, meni su nokti popucali cijeli, znači dva komada noktiju, ono koliko su me udarali, meni je to bila ono smiješna situacija. Ja sam digla svoje veslo i rekao, dobro, dajte se odmaknite, mi se pa neću po ljudima udarati. A Marin, meni se dele, veslaj, veslaj, i onak, veslaj, ne mogu. I onda u jednom trenutku ga samo osjetim od raga, čekaj, kao morate vidjeti, znači u jednom trenutku on umjesto ga drži svoju stranu, baca se na jednu stranu, na drugu stranu, na jednu stranu, na drugu. Samo ćemo vas ovako. Da, ja onako, Marin, nema veze, ono je meni bitno. A dobro, evo sad kad smo vi došli do užadi i našli smo se sa Vitli Hukman, ono, tako nekako prepriječeno, nisam mogao, ja razmišljam, ja se trebam penjat i sad je naš čamac, njihov tako se penje već gore, ja razmišljam da li da skočim, ne smijem ući u tuđi čamac, ono, u glavi mi je tih par sekundi doslovno, ja sam ono, u glavi mi je trebalo toliko minuta i pol. Ja u tom trenutku odlučim sad ću skočit i Franjo mi pokušava dodat ulje, ja mislim da skočim, obraću i njega i sebe, svi ćemo završiti u moru, kao okej, ja mi dodam ulje i evo, na kraju ono. Popili smo se, ali... Mama je djelovala očajno, znači ja sam osjetila isto očaj, onako gledam šta sad, nik ne može doći do užadi, jedna smo došli do ovdje, a mama, ja kad sam gledala njenu facu, onako... Hvala Bogu, to nije prikazano. Sad ostaje, u jednom trenutku se pojavila i ljutnja, neka ljutnja, da dobro, pa kad ste morali baš tako taj čamac ovaj postaviti da mi ne možemo. Pa nisu oni namjerno. Pa ja to znam, ali znam se i momenat, pa kad niste mogli to malo porihtavati drugače, a u drugu ruku mi nemamo izlaza kod ta situacija. To znači, ne smije skočiti u tuđe čamac, mislim, nemaš izlaza i samo trebaš čekati, a čekat. Sekunda, pravore, svi pekne. I dosta kaže Nik, činite se da idu minute, ne sekunde, nego minute.
minute i stvarno ja sam bila totalno deformirana od očaja. I nakon toga je došao izazov čvrsta ruka i by the way, svi koji možda niste uspjeli pohvatiti izazove koji su bili, na RTL Play se možete registrirati i pogledati sve izazove koji su bili do sada. A nama izazov čvrsta ruka je bio taj. Mislim da taj cijel. Sve, samo ne čvrsta. Španjolska sjesta ruka. Sjesta. Za vrijeme spavanja, da. A dobro, mislim, što se toga tiče, puno ljudi ne razumije da zapravo tu ti ne ide u korist što si mišićavi, što si veći, što si teži, nego baš suprotno što si lakši, što si žilavi. I to je nekako jer tu gravitacija radi svoje i ne može mišić izdržati duže nego što može kad počinju popuštati zapravo snaga. Tako da, evo, ne znam, ja sam imao baš ono, nekako sam imao osjećaj da to nije taj dan za mene. Ti si samo govorio zapravo da to nije tvoj izazov. Da, to kad smo mi gledali čak i one kod Iraca da oni to rade i probali smo to raditi, znao sam da ako to bude, okej. Okay. Znači, znam točno da će biti toliko koliko će biti, ali sam znao da ćete vi imaš puno bolje i zapravo baš ono, ja sam ponosan na vas, pogotovo evo ja mamu, ti si razvalila, kad si ti krenula vježbat, ti si prvi put držala 3 sekunde, znači rekla si da te peku ruke. To, mi smo to išli kao, kad smo gledali Irca, onda smo otišli na Goranu malo to probati i sad Marin, stvarno Marin je standardno uvijek bilo minuta, ono, to je bilo tvoje vrijeme. Mamin prvi put i drugi i treći, to je bilo nešto strašno. Ja sam mislila, ako mi dođemo do te čvrste ruke, letimo van odmah. 3 sekunde, 10 sekundi. Do 35 sekundi. 30 je bio maksimum, to smo slavili kad je uspjela 30 sekundi. A s druge strane, meni je to išlo u treningima najbolje. Ja sam nekako uspjela, ono se totalno umiriti. Lagana sam, da, bila sam 3 minute ovoga vježbala. I pazite sad, kad se mi uhvatimo i gore visimo, i šta meni bude u glavi? Znači, nama visi, i meni dođe ono već teško, stvarno, ono već lagano mi krije klize ruke, a visi, ali ako ovo je još nije došlo 30 sekunda, i sad nema pojavo vremena, ali se ravno prema mami, mislim si, Isuse, znači ona može maksimalno 30 sekundi, još nije pala, a mene bude ruke, znači ja sam očajna, ono, baš mi je bilo bez, da imam problem šta inače nemam jak stisak šake, znači ja u džimu kad vježbam, meni su utezi tipa ovak na vršcima prsti, ja ne mogu zatvoriti čitavu šaku i to. I ja stvarno, ja sam visila na kolani 3 minute ovako na jagodicama, samo se ne smije ništa tres. I tamo u jednom trenutku ono trese se, nisam ja ni pokopčala da je to zato što se nik pokušava naritat, nego ja u jednom mislim, pa šta je na stresu, ono, gledaj ti, niko da izazov nije dobro teže, ono, još i tresu. I onda sam tu jednostavno ono, odskliznula dolje. Osjećaj one visine, ono je meni ono bilo strašno. Znači ja kad smo došli, ja sam stvarno mislila da će oni nas samo kao sa dizalicom odmaknuti. U ravnini onog mola. Kad su oni počeli ići u zrak, a ja onak nemoj gledat, pogledam baš odmah nakon 15 sekundi. Znači dolje sve crno, crna rupa, mislim ne ono plavo more, nego crna rupa. I ti kad padneš dosta, ja ne znam kak ste vi, ja sam otišla jako duboko. O tom uopće nisam razmišljala, ja sam cijelo vrijeme vodila računa jel da što duže izdržim. I sad u jednom trenutku ti već si umoran, bez zraka, ajmo reći sve, i upadneš tamo i ja idem prono, kao plivam prema van i već se gušim čovječe od panike. Ti se čini, ja. Znači onaj moment kad nisi uspio uzeti zraka, nego ono, mi je kurići svugdje oko mene. Dobro, i na temelju naših fantastičnih rezultata taj vikend slušali smo Da, tako da, ali, meni iskreno veseli eliminat. Znači, da. To ono, imali smo jedan izazov u moru, drugi u moru, ništa što meni uopće se sviđa. Ja sam konačno onako eliminator i nešto što je moj stil. Na kopnu! Konačno. Da, neko ti bi u vodi. Krči, puze, skači, što god, mi smo tom i tom. Tako da, evo, ne znam kak je vama bilo, ja sam stvarno uživo u eliminatoru. Da, me je bilo malo gledo. Vama je bilo svaka čast, mene je to motiviralo, pošto ste vi volontirali da idete u more, ja sam rekao, okej, znači, ja što god ima treba. Da ljudima reći zašto, jer mene su svi pitali, pa kako ste pustili mamu da ide u more, ali stvarno, evo... Niko nije pitao kako ste mene pustili. Bilo je kao,
očigledno, ali Marin ili ti ste pod isto. Ali Marin i ja strašno loše podnosimo hladnoću. Ono, kad kažem strašno loše, mislim, ja mislim da možemo radi ono daj nam uteg od 100 kila, šta god, evo, treba i trčati, ali samo ne hladno. I onda, pošto smo u izazovu prije jelom probali vodu već, kad smo padali u vodu, gledali smo po tome ko se najbrže dobio nekako. Evo, mama se dobila puno brže nego ja. Meni je ta voda bila toliko hladna, meni su zubi ono cvokotali narednih sat vremena, ali je odmah bila dobro čim je izašla van. Mi se naprivamo jako brzo i jednom trenutku mi se pluća jako hladi, ali baš jako. I onda je u tom trenutku sam ja mislila, ok, ako ne mogu ići frontalno, idem se okrenuti pa ćemo da se hladi. Ja gledam, moja mama si malo da. Pliva! Ali izgleda kao da ja ne pršam nečega. Ja umirem, moja pliva, vidim mama pliva. Pa nije lagano, nego nije lagano, nego je bilo taktički napravljeno samo malo da mi se pluća vraća u nekom normalu. Ja pokrem na čamac, imam uđe, želim zavezati i u tom trenutku mama se okrene od par metara prije čamca i počne se vući po tom uđe. Ja idem zavezati, ona mi povuče ruke. Ja idem zavezati. To je bila scena, ono, svaki put ja kad sam više zavezati. A mama je zapravo, vi ste trebali dignuti ono sidrno. Da. E. Oni su već u čamcu, ono, Marin i ja počnemo uvuć, a njih se ne, nemoj uvuć, zapelo je. Ja onak, je ovo sad moguće, znači tamo nam se dešavaju loše situacije u veslanju. Ne ide nam ono visenje na šipki. Sad napokon ovo i kao zapeo uže. Znači, ako je zapeo, ti ne možeš ništa. Ja Marinu govorim, ja ću sad ubit nekoga. Ako je ovo zapeo i ne ide, hvala Bogu ono... Meni scena u glavi zapne dolje sidro, Marin povlači, ja više pusti. I mi se provučemo skroz blizu radnosti. Znači sad bi se sidro trebalo otkačiti. Meni cijelo glavi, znači valjda morate oni dolje da to... Joj! Ne, ne za to, jedno sam čekao da izađem iz vode i u tom trenutku se primaknem još malo i osjetim da smo ono digli i je. Samo mi je ono bilo mjesto, pa kamer se vraća. Zvukli smo, ali ono išlo, Marjan je ušlo, lukao, fenomenalno. Da. I zid, ja mislim da zid, stvarno, tu sam tako ponosna, jer nas je sve obitelji bilo toliko stran visokog zida, mislim to je zid od ono 13 metra, sam ga ne možeš nikako preskočiti. Baš smo bili jako uigrani, ono, išli smo na to da dva dečka i onda se vidi stanete na zid, hajdučki, nisam očekivala samo ovaj menad da nam je falilo još i sine, još sam se na glavu morala popis, vama isto. Ja onak, ja mi postavljam na ramena i dalje mi je previsoko i kažem mu, još ga pitam, ja kažem, ja ti smijem na glavu stati, kažem, možem. Ništa na glavu. Mama se strovalila tamo, si se pustila, jel se zira? Hvala, vidjela sam strunjače dole, pa će se baca. Tako kruška. Važno, samo odi, Jorica, daj, odi. Super, kad smo strčali na kraju i sve, došli smo zapravo do dijela rampe, ono, manje iza te gore. Čak se, ono, baš se vidjelo da to je bilo kada si se mogo sjest, da ono, trčiš ti, skočiš i sjediš. Meni je to bilo užlad, ja mislim da rampa je mogla biti još metar visoka i dalje bi, znači, kod da se nisi ni s rukama dotaknuo. Tak, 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 skočio si gore, znači ja rekao, jes, gore smo svi, ono. Ali bilo je baš super, da se popeli i malo zadnje, da se ustali. Ono ja rekao, pa to, znači ono, stvarno smo odradili dobar posao, tako da, možemo. Brava ekipa, to, yes. To, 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 to.